Nej, man vet. Galerija Emporium. Evo malo da se i oglasim. Da me ima da sam živ u Ljubljani. Gdje su i moji ljudi? Izgleda sam ih izgubio. Izgubit ću od se. Čele. Zesta. Sunce. Piše presereni. Kad ćemo se slikati? Iz Ptuja pravi gospode, evo, krasno, cilje i tukaj, gdje ste ostali, čakamo ovo ne prijete, zbog 11. predstavljenja, 20. dječeka, očiti! Ah,
Šta će jedemo? O, dve pečurke. Dobro, galje. Kupimo joj se i vrganje. Ušto je. Šta je ovo? Da može se propadne kroz ovo? Ništa lepo ne može da se propadne. Ne, dobro reka. Rake mi ruke, dođi u glas. Ljubljanica. Ozbiljno dođi. Aha, izvini, kako što će nas slikaš? Ne. I da postoji ukupno 14% u ovom gradu, da spaja njenu neugrelu. Ovaj most je najnoviji most svih zemlje. Naime, kada je veliki požar još u 17. veku, uništio sve što se nalazi u ovom gradu, potom velike razorne zemlje, kada su 95. godine, decenijima i decenijima planirale su gradu. Nade, bi se bučino u Moravu. Ona se troši. Kad skupi? Ja. A koliko to skupi? Tamo oko pijace ima kao brze štandovice, brze štandovice. Sada se slupa. Gledat ćemo potonuće broda. Nešto zna ovaj dovozi. Brodno iskustvo su izdavljeno. Kaj rekla, kako ne bi to je ta Ljubljana. Na to vidim tele vizite, vidim tudi na stolici, tako da se više gledamo, ampak imate pa tudi tele vizite.
buď vruć, ode. Fontánica. Pesek. Jo, sunce bije. Tak je prođe malo lad. Kako se živi u Sloveniji. I kako se radi. Gledaj to, pokaži Vrenjanac. Vrenjanac to zna. Gde mi samo da ga snimim? Čekaj. Zapremo ovaj. Pa snimam. Nekako paži. Sad čitaj. Svašta nešto. Gde crnkinja vidi? Crnkinja sa dva... Čke, ljubljanske. Pa za tebe, deca, za mene, devojke. Deca, zmaj ne bi poletao. Da. Kježe, deca, zmaj ne bi poletao. Dobre, puno. Pošto postoji legenda tamo gde sam snimio onog zmaja, kad prođe najvina žena tamo, onda će zmaj da odleti. Kao kad se to desi. To se nikad nije desi. Zmaj će da poleti. I nasmeja se naš vodič. Kada je ovo puno, to je mnogo lepša atmosfera. Evo ko Amsterdam. Amsterdam.
trka da bude. Rezultatko pa ni tle. Evo, će živo, veselo. Evo, idemo i dalje biti pisti. Probamo sir. Ajde, snimamo probanje sira. Kicam te malo, sedim. Ne znam druga, kaj fajn frizura. Jer samo, samo če jo malo dan kašen že, ali pa če ne dva dni si jo ne umijem, pa pa fajn stoji, no. Pa če pa mi paše druga, če se puna punca prazi, ona da kao da objeda si, ko se samo zim ne pomne. Ne. Lep, lep. Tako bi. Eno ga noje, opet smo nišli na noje. Unge to malo ste imeli, tako v škarku za... A ja ti se pač bladiška, ja? No, ne navajam na ljudi, ja? Ja, malo spak. Jo, tako prav, da mi se... Drgač, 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 bro, šel. Lega, lega, da bi... A se zdaj imamo šest. Beži deo malo desno, da vatim lepo vezi. Vincice. Ovo je naš hotel gde ćemo mi da se smestimo. Ja, sad idemo kroz Kranj. E, to je taj Kranj. 38.000 stanovnika. Jedan od mojih savjeta i ono što sam vam rekla da... Neću vas puno zadržati.
Karadžić, pominjala sam nekoliko puta danas Franca Prešerna, znači to je kuća u kojoj on živeo svega 3 godine. U prvoj polovini, znači on je živeo od 1800. do 1849. godine, od 40. Stavili staklo i ovde. Takav je bio plan da se stavi staklo. Krenuli smo za Bled, idemo u Bled. Thank you.
Ecco perché l'ho guardato e ho detto no, cavolo. Haydi de ki. Kak. Dobro da se stepenika od novo kad se broja. E, pa me da vam odinu kakav vidik. Sad će kutare, mami. Utvori pivo. Evo, Željko Mitrović hoda po vodi. Ovo je sad pusto, svi odeš. Jedan kučić. Jedne nove regije, tako se malo izlazimo iz ove planinske regije i odlazimo do primorske regije, odnosno do slovenačkog primorja. Odlazimo u slovenački deo Istre. Istra je inače region koja je podeljena, koju zauzima najvećim delom Hrvatska, mali deo Slovenije, još manji deo Italija. Mi odlazimo u slovenački deo Istre.
Iako je po obliku podsjećaju na brod, mi ćemo današnji dan provesti na pravcu broda. Znači, odlazimo skroz na krajnji deo, na jugozapadni deo Slovenije, severoistočni deo Jadranskog mora. Skroz odlazimo na sam kraj to je ništa ovog dela. Njegov kraj predstavlja Piran, odnosno Svetioni, koji se nalazi na samom kraju, do koga ćemo mi danas doći. Prvi grad koji ćemo obići jeste Portorož, 140 km je Portorož udaljen odavde od Kranja. Nekih sat i po vremena se vozimo, idemo ka Ljubljani, ka Postojni. Vozimo se tamo ka granici sa Italijom, odnosno ka gradu Trstu. Jeste njihova so, dosta je krupnija, da kažemo, od obične soli, ali oni često vole da kažu da mi danas u našoj ishrani konzumiramo jednu vrstu nezdrave soli, u kojoj se stavljaju različite vrste aditiva, koja se melje do te mere da bi so bila sitna, kao što jeste ona koju mi danas koristimo u našoj kuhinji. Tako da, ukoliko budete želeli da kupite... Portorož. Kupali smo se, sad se šetamo, obukli smo se u suvo. Sad vidimo za neki Piran. Piran kao Piranja. Sad ćemo kako je Pirano. A već malo Portoroža. Ja sam malo kupao, malo sam se sunčao, malo sam i pocrnao, a izgubio sam naočare. Ali ne bih, gubit ću drugo. Coming autobus. Ara che more. More, more, more. Cacchio, scusami. Jedino to što ih hvališ su kulturni. A, udari se. Čekaj. O, skupo. Šola, šola, nešta.
Ovo je Pirani, ječe. Iz Potroža došli smo ovde u Pirani. Ovo je Venecija 2.0. Evo ga rekli, dođi 2.0. Kada je Piran izgubio svoju nezavisnost. Dakle, Piran se dugo odupirao venecijancima, pa se udruživao sa Koprom, sa okolnim gradovima. Poslednji grad ovde u današnjem Slovenačkom primorju koji je izgubio svoju nezavisnost i pao pod uticaj Mlečana, bio je ovaj grad, dakle, od 1983. do 1990. A nije problem. Penje ovde, au. Ja ne mogu više. Još samo 100, udrži. 99. Ajde, penji. Aha. Zapar, šta je to već? Idemo dalje. A dok je više, ne znamo. Ništa. Neiskorišćen prostor, što ću ja da kupim. Pa ja ću da kupim. Da budem ušio u EU. Dolazi. Ja more. Slika nije. Neće slika. 50 evra. 50 evra slika. Još ide gore. Penjeli smo se na vrh. Kako kaže naša vodičica. Ona ne kaže popili smo se, nego popenjeli smo se, pa super. Obrzovano. Super, da ja je. Avione ima, kako hoćeš, leti tu, ko ludi. Šta im biga, može mi se. We are family. Bla, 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 bla. Možda da se kupa, vidimo da može skoči u more.
era da ništa, tu potekao moj, nije nije. Znaš što, znam ja jer ovaj dubokis nam radi, ima kancerica, nešto. Ali vaki je to. Ja, man kann da wohl hoch, kostet den ein bisschen Aber das ist ja cool. Vidi. Jeste i ovo tijelo je sad. Daj, provaj. Uvati nam znakići sobjaci. A, nije ovo baš. Piran. Največ, kar je za vidno vse tu kle, vse to. To se prerile levo delno, ampak delamo na prejšnjo. Na Facebooku je to? Aha. Šprosko, tako.